Uskršnji bazar koji ove godine okuplja 39 izlagača u Staroj Pazovi u prostorijama Slovačkog narodnog doma uvodi je u uskršnje praznike i deo međunarodne konferencije o običajima staropazovačkih Slovaka. Svoje ručne radove, kolače, nakit izlažu udruženja i kreativni pojedinci iz cele staropazovačke opštine. Imamo glubenačko snašo, znači brend našeg mesta, imamo lepih medenjaka i još raznih kolača ovako. Tako, potrudili smo se, kao što je i naziv Uskršnji bazar, da sve dočaramo, tako da imamo svega. Prvi put sam na bazaru, izuzetno lepo, donosim hrono pecivo, to su vam integralna peciva i nadam se da će vam se svideti. I da će naravno i ostali posetioci da uživaju u njima, kao i ja što uživam. Ovo je nešto samo tako, stari radovi, vez, ručni radovi, kolači, slatkiši, medenjaci, zeka i tako. Lepo je, lepo je. Meni je već ovo tradicija, pa i meni je lepo. Ako ništa, dođemo ovde, malo družimo se i super. Za svačiji ukus po nešto, a organizatorke iz društva Čmelik su zadovoljne kako brojem izlagača, tako i posećenošću. Već ima posetilaca, tako da prostorije su pune, bila je već malo i veća gužva, tako vidim da su ljudi zadovoljni. Stara Pazova je specifična po dvojezičnosti, multikulturalnosti i suživotu dva naroda, o čemu svedoči i ovaj događaj, naglasila je Ljubuška Lakatoš, predsjednica Društva Čmelik i Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, otvarajući bazar. U Staroj Pazovi mislim da smo u prednosti, jer dva puta slavimo jedan od najlepših praznika i dva puta se zajedno radujemo Uskrsu. Drago mi je što imate volje da učestvujete na ovom uskršnjem bazaru i želim da on stvarno ima dugogodišnju tradiciju. Bazar će biti otvoren i u nedelju od 10 do 19 časova, a na njega pozivaju i vesele uskršnje zeke ispred ulaznih vrata.